Ne odazivlje se, samo odmahuje rukom. Ma Milorade, šta se praviš blesav? Moram da uključim zaštitu. Milorade, jesto ti more? Ama ti si čoveče! More, nisam ja! Kako bre to pričaš, ko da te digitalna jeftika uvatila? Vidi kako si se skocko, a ni na šta bre ne ličiš. More, Živorade, sad si me iznervirao. Ja nisam ja! Je ti jasno? Ti si ti i nema više da bežiš od sebe. Dobro, denemo da se dereš više kroz ovo kosmičko prostranstvo, možda me oduvaš u inerciju. Ja nisam ja, jer sam postao zaštićen svedok. Nego kako si me ti pozvao? Pa baš zato što si postao zaštićen, Milorade. Od uvek si bio zaštićen i u školu i u vojsku i na kosidbu, a od koga si se sade zaštitio, slave ti bratac. Zini da ti kažem. Oj, Milorade, crni Milorade, kome ćeš da kažeš ako nećeš Živoradu? Živorade, ajde idemo u vakuum, gde nas niko ne čuje. Štitim se od ovih Saturijanci, oni su ti nebeski narod, a sve se prave ko da su pali s Marsa. Oni su ti mnogo opasni, Milorade, kad te uvate, odmah si na drnja. Ali zato ja imam svog zaštitu. A koji ti je taj pol? Moj svemirski svetac Sveti po spisku. Kome bre sve po spisku? Pa ti si pobrljaveo skroz, Milorade. Jeli, nemoj tako da zapomažeš, a ti si mi sve kopa normalno. Ma Milorade bre, onomade ti bi Sveti Nikola. Vremena se menjaju, Živorade, pa što ne bi i sveci? Šta to proleće što pretiče svetlost u letu? To je Anka Venerijanka. Dobra Tanka, srce mi zaigra kad je vidim. Pa pođi k njoj. Ma ne mogu, opasno. Što, da se nije udala za nekog Saturijanca? Nije, nego mnogi bre šetali po njeni brežuljci. Pa tim pre može da ti se posreći. Ma lako je teb da tako pričaš. A što je meni lako? Pa ti ne možda dobiješ ove venerijanske bolesti. Jel? A kako to? Pa sam si malo pre rekao. Ti si zaštićen sve do... Zašto Živorade? Ha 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 ha!